De ove male kosti. Pa njih ćemo u ovu kutiju ovdje, ajde. Evo i ovo. Dobro, joj, nešto, baš sam gladna nešto. Gladna? Gladna sam, a tako mi se jede i jao jagnjetina pod sačem. Jesi jela nekad? Jesam. Yes. Ima jedan restoran, baš sam bila pre neki dan. E, ove duge kosti tamo u onu kutiju, ali A, dobro si mi oba rekla. ćemo vam. Dobro si mi rekla. Ok, ovakva? To je isto tamo. Tamo. Dobro. Drugim. Ok. Divan restoran. Jela sam jagnjetinu pod sačem sa kajmakom i suvim šljivama na užički način. Nešto ono, da poližeš, kosti da oglockaš, predivno. To mora se sve onako odvaja od koske, ako je mekano i dobro spremljeno, Jeste, super je. a? Jo, strašno. Baš dobro. A gde si to jela? Od Mileta Užičanina, tako se zove restoran. Ona je, žila sam se sad, nemoj da pričam. Što? Čekaj, onaj Mile Užičanin. Mile Užičanin, da. O, veruj, sva sam se naježila, mogu da verujem da si baš, i to si jela tamo, i tu jagnjeti. Da, što? Fenomenalno. Znači, bila si tamo? Bila, naravno sam bila. Znaš li ti da sedim ja jednom tamo, nešto, ne znam, s nekim prijateljima otišla i ček, i sedimo i tu na nekoj njihovoj polici, neki drže tu neki ukras, tako ne znam ja, i vidim ja neko kao nešto, neki rodos, šta je. Priđem nešto kad sam išla do toaleta, bacim pogled šta tu sve imaju i zagledam sve što na taj rodosled, odjednom vidim ime i prezime moja prababa. Pa nije valjda. Novom Sadu. I sad ja gledam kakve sad ona tu ima veze, kako se to tu ona našla, kakve veze ima s njima. Kaže on, to jeste kao ja pozovem vlasnika da, koji je se zatekao nešto tu pozadi u kuhinji, dozove ga konobar, mi tu uđemo u neku priču. Možeš misliti, ispostavi se da je da ta jagnjetina pod sačem se sprema po receptu koji su oni našli od moje prababe u nekoj knjizi njenih kulinarskih recepata koje su ostavili. Ma u pičku materinu, ne Jagnjetinu. zajebavaj. Ne zajebavaj da si takva koincidencija, pa to je neverovatno. Ja, zato ti kažem i sami pričaš da si baš tada, ti se sviđa, to je po njemu Divno. kajmakovski, na užički način. Od tvoje babe, Nabave. jebote šta je ostalo za njom, vidi ti to. Da. Neverovatno, stvarno. Jela sam, pa, ma, fantastično. Stvarno. Sprema se na specijalne neke načine da se tako prosto se topi sve. Jo, ježi se skroz. Da. Neverovatno. Stvarno. Hajde da očistim, zločistim. Možemo jednom zajedno da odemo. Ma, obavezno. Ajde, završili. Ovo smo očistili, idemo dalje. Hajde.